Ćao društvo, ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite mojoj Roblox grupi hashtag KingSquad, link grupe je u opisu ovog videoklipa. Ako želiš da zajedno igramo Roblox, sve što je potrebno jeste da me zapratiš na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako imaš Instagram, a ne pratiš me na Instagramu, obavezno me zaprati, upisan sam KingsJovan. Ako želiš, možeš da zapratiš i moj drugi YouTube kanal KingsJovan2, gdje snimam razne igrice. Ljudi, danas sam za vas spremio jedan veoma zanimljiv video. Kao što znate, Adopt Me će uskoro da izbaci svoj najnoviji update. Vi ste mi slali predobre ideje, predobre crteže. Ja sam spreman da se ove crteže podelim sa vam. Naravno, verovatno pre novog jajeta izaći će kineska nova godina, to jest update za kinesku novu godinu u Adopt Me-u. Ako želite da pričam malo o kineskoj novoj godini i šta bi to moglo da izađe u Adopt Me, onda obavezno like kliknite ovaj video, zato što ako želite, naravno da ću da snimim to. Okej, ljudi, sada je vreme za vaše crteže. Ovaj prvi crtež je raža, znači ovo izgleda predobro. Mada ja ne volim iskreno raže, nekako su mi strašne i onako ali Adopt Me bi mogao da stavi, znate, slatku ražu, znate, da ne bude onako strašna, nego lepa. Tako da, nakon toga imamo ideju za okeansko jaje. Kao što vidite, ovo jaje je ajkula, ajkula jaje i bukvalno mnogo slatko koja je, baš mi se sviđa. Onda imamo morskog jednoroga. Pogledajte vi, ovo bi bilo super, zato što Adopt Me voli da postavlja jednorog. Imamo onog običnog jednoroga, imamo zlog jednoroga, imamo golden jednoroga, znači imamo tri jednoroga. Bilo bi savršeno da izbace i ovog morskog jednoroga. Onda naravno ispod toga imamo i morsko jaje. Onda imamo jaje koje nije baš ono morsko jaje, ali je, ovo je kao jednorog jaje. Ljudi, ovo bi bilo super, zato što zamislite na primjer Pegaza, ljudi, evo sad sa ovo jaje mi je baš dalo dobru ideju. Zamislite da imamo Pegaza u Adopt Me, onaj leti ono Pegaz, znači joj predobro, to bi bilo predobro. Onda imamo morskog konjića. Ja morskog konjića želim da vidim u morskom jajetu koje će izaći, znači želim. Ako ne bude morskog konjića, jedino što tražim je morski konjić, eto, znači ostalo me ne zanima, ali morski konjić mora da bude u ovom jajetu, znači mora. Svetleća riba koja kada uđeš u bazen ostavlja tragove. Ovo bi bila super ideja zato što nemamo ni jednu životinju koja ostavlja neke tragove. Mislim, valjda nemamo. Ne, ja mislim da nemamo. Ako grešim, ups, ali mislim da nemamo ni jednu životinju koja ostavlja sa sobom neke kao tragove. Sada tačno ne znam šta je ovo. Mislim da je ovo jaje, ne znam, kao pingvin možda. Nisam siguran šta je ovo, ali izgleda lepo da vam kažem. Samo još kad bi znao šta je, onda bi mi bilo baš ono super, ali ne znam tačno šta bi ovo trebalo da bude. O, onda imamo ovaj prelepi crtež morskog jajeta, to jest okean jajeta, kako god. Moj okean egg rađen 4 sata. Sluša, ja ni za 4 sata ne bi uspio da stignem da nacrtam jaje, tako da svaka čast tebi. Onda imamo više životinja u jednom crtežu, ovo najviše volim. Znači imamo dve rare životinje, to je krab i kornjača. Onda imamo legendary delfina i ajkulu. Joj, pogledajte ovog delfina. Onda imamo mors okean jaje. Opet ja mislim ajkula. Predobro. Onda imamo dve ultra rare životinje. To je pingvin. Dobro, pingvina već imamo, tako da to je okej. I imamo kit, predobro. A ulele majko, ovdje ova osoba se nacrtala, ljudi, znači ne znam koliko ti je trebalo da sve ovo nacrtaš, ali divim ti se, pogledajte ovo. Ajkula i bila bi ultra rare. Onda imamo morsku ražu i ona bi bila rare, morž i on bi bio legendary. Onda imamo legendary pink kit. Kao što smo imali pink cat, bilo bi super da imamo i još neke pink životinje i ovo je predobro. Onda dole imamo stvari za kuću, pogledajte kao. Onda imamo luster i imamo poster roze kita. Onda imamo morsko jaje, ovo je kao neko kraljevsko morsko jaje, pogledajte, ima kruh. Iskreno da vam kažem, ja bi mogao da bukvalno svaki moj video bude ono da reagujem na vaše crteže, znači što su toliko dobri. Legendary kit ubica.
Okej, okay, onda imamo morskog konjića, rare, onda imamo legendary hobotnicu. Legendary morski zmaj! Gde si se setila morskog zmaja, bre? Ja, oh moj bože! Bilo, ljudi, ne mogu da vam objasnim. To bi bilo. Onda idemo dalje. Onda ovo je rare meduza. Imamo legendary kita i imamo uncommon morskog pužaja, mislim da je ovo. Ja se divim ovoj osobi i idejama ove osobe. Nikad se ne bi setio morskog zmaja. Ajde, molim vas, morski zmaj. Ma beži bre, nikad se ne bi setio. Ovo su predobri crteži, stvarno prelepo. Onda imamo još jedno okeansko jaje. Pogledajte vi ovo jaje. Neko hoće da ulovi morsko jaje, predobro. Ovo jaje ima morske alge na sebi i ja mislim da je ovo delfin ili kit. Onda opet imamo ideje za morske životinje, kaže legendary octopus, onda meduza, morski konjić, krava. Vidite, znači bukvalno svi žele morskog konjića, tako da ako Adopi ne stavi morskog konjića, bukvalno nemam reći šta da kažem. Okean jaje, onda imamo dve common životinje, to su fish i sea urchin, onda imamo uncommon goldfish, imamo rare clownfish, ultra rare, imamo tri ultra rare životinje, to su delfin, meduza i puffer fish. Onda imamo legendary, to dve životinje, to su octopus i shark. Predobre ideje, ova puffer fish mi se mnogo sviđa. Onda imamo još jedno presavršeno morsko jaje, okean jaje. Ja samo govorim morsko jaje, a u stvari je okean jaje, ne znam zašto. Pogledajte vi ovo okean jaje, predobro. Ljudi. Da li se sećate onog morskog jednoroga? Morski jednorog je savršena ideja, ali zamislite da imamo sirenu jednoroga. Pogledajte ovo, bukvalno sirena jednorog. Ovo je tako savršeno, ideja je tako dobra. Ja ovo bih volao da vidim u Adopt Me. Samo zamislite ovu ideju i ovog jednoroga u Adopt Me. Ovog jednoroga bi potrošio svaki mogući Robux koji imam. Znači, predobra ideja, predobra. Onda imamo još jedno morsko jaje. Kao što vidite, ovo morsko jaje ima krunu na sebi, ima talase i ima rep sirene. Predobro. Legendary, hobotnica, onda imamo rak, rare, morski konjić, ultra rare, narval, rare, imamo kit, uncommon, riba, common i ocean egg, legendary. Toliko morskih životinja ima. Znači, Adopt Me može da stavi toliko životinja, samo da ne budu lenji, naravno. Ali mislim da neće biti lenji. Mislim da je vreme da se iskupe za malo lošije update koje su imali 2020. godine. Mislim, imali su oni i dobre update, ali onda kad je došao kraj, skoro kraj 2020. malo su se onako, malo su ga, ne kažem ja da su update-i bili glupi, bili su dobri, ali su bili malo dosadni. Naprimjer, fosil jaje, kada je prvi put izašlo, trebali smo da kopamo one fosile i samo smo mogli 4 da iskopamo na dan i to je to. Onda imamo dalje, vidite ovo, ovo je morski pas, pogledajte kako ovo dobro izgleda. Znači, ovo je, mislim, kao neka kapica od morskih algi i ovo je kao, ili ovo kao neki nakit, ili da, mislim da je ovo nakit od morskih algi. Pre. Ovo je kraljevsko morsko jaje, pogledajte, znači ima i dijamante na sebi, i morske alge, i krunu na sebi ima. I ovo jaje je baš veliko, da vam kažem, pogledajte koliko jaje, čovjek. Onda imamo školjku koja u sebi ima zlatni biser. Onda imamo ocean egg, pogledajte, pink ocean egg. Ovo je neka gospođica jaje i predobro izgleda, mogu da je pohvalim. Onda imamo ultra rare, ovo je sunđer, a da, mora morski sunđer! E dobro, i imamo morsku sirenu. Ovo bi bilo savršeno, ljudi. Umjesto da imamo kao neku životinju, kao životinju, zamislite da imamo sirenu. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče vaših predobrih ideja. Sve je bilo tako predobro, uživao sam u ovome. Ne znam šta drugo vama da kažem, osim da ste talentovani i da ste puni ideja. A sada ću ja na brzaka samo da vam kažem šta bi ja volio da vidim u Okean Update. Ja bih volio da vidim neke mini igrice, također bih volio da vidim i neki novi deo na Adopt Me mapi što se tiče Okean Update-a. Naprimjer, da imamo neki za
zadatak, na primjer, nađite sve školjke i imamo zadatak da skupimo, ne znam ja, 50 školjka. Na primjer, ukupno moramo da skupimo 1000 školjka, ali na primjer, za 50 školjka dobijemo neki poklon, pa onda za 100 školjka dobijemo neki poklon, za 200 dobijemo neki poklon. Razumete da imamo neke zanimljive zadatke i onda na primjer, za 1000 školjka dobijemo legendary peta. Mislim, to bi stvarno bilo super i ja bi u tome uživao, da vam kažem, uživao bi. Danas ću da izaberem čak 5 dobitnika, tako da vidjet ćemo, možda ste baš vi ti srećnici, tako da idemo odmah da izaberemo prvog pobednika. Odgovor nisam očekivao, user je boss Royal Pro. Ok, čestitam ti, izvoli po 10 Robuxa. Ne, jer one su bogatašice, a već sam na početku skontala da su obe razmažene. Tako je, obe su razmažene bile, odvratno. Onda, user ti je Katarina 12131415. Izvoli Katarina i tebi po 10 Robuxa, čestitam. Ok, treći dobitnik je Marko Tomić. Nisam nikada uspio ni u čemu, pa znam da neću ni u ovome. Inače, nisam očekivao ovakav kraj. User je Antroman42. E pa, Antroman42, vidiš da si uspio da pobediš. Naravno, evo, izvoli. Nina Zlatanovac. Izvoli Ninče po 10 Robuxa. Idemo na još jednog dobitnika. Nađa, odgovor na pitanje ne, nisam očekivala. Moj user je N1AđA. Izvoli po 10 Robuxa i čestitam naravno svim pobednicima. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Šta vam se u ovom videu najviše svidjelo? Koja životinja vam se svidjela? Bukvalno šta god vam se svidjelo, pišite u komentarima, a mi se naravno kao i uvek vidimo u sljedećem videu, ljudi. Ćao!